lavenderka danas nam služi koktele. A ja nisam spavala, počela sam se sad. Najedno pile, oči su mu mile. Dobijete pranje i automobil. Letovanje može da počne. Nalazimo se u Istri, u jednoj prelepoj vili, okuplja se još društvo. Vreme i ne baš prelepo, oblačno je i red je sunca, red kao neke prolazne kišice. Komšiluk je malo haotičan bio, do malo pre slavilo se devojačko veče, tako da je gruvala muzika, sad su se smirili i vratno odmaraju. I čekamo sutra, sunčano vreme su najavili i da uživamo da idemo na plažu, tako da uživanje može da krene. I onako putešestvije trajalo i kažem, dolazimo sa raznih strana iz Evrope, tako da danas možemo da budemo lazy cat. Pošto ja cat već jesam, mačkica, tako da danas mogu da budem i lazy. Možda sam ja poznata kao neko ko malo spava, energična sam devojka. Ostali ili spavaju ili ono, baš se razlače od kauča do ovih ležajki. Razmišljam se da li da budem domahazijajka. Domaćica, očajna nisam, iako kažu da ličim na Evu Longoriju. Ili i ja da im se pridružim i izvrnem. Nisu se samo mačke izvrnule, već i psi. Najbolje za kraj ili kad se sve zatvori. Bilo isto uživo i... A onda dođete na šot jedne višnjevače. Bilo brutno. Pa nastavite dalje. A kako ćemo u kući? Pritom smo mi sad u Rijeci, a trebamo na sat vremena do kuće da idemo. A ja nisam spavala, počela sam se sad. Evo me, sama sam pored bazena, svi ostali ili spavaju ili tek ustaju, a meni pravi društvo bubica, uživamo kre bazena. Joška, nećemo mi da ode laptamo na suncu. Na plažu ne idemo prljavo, gotovo bila, padala juče, užasno neko kiša, saharska se god, ali dobili smo upute 2-1, pranje i automobila i mine. Car wash. Dobijete pranje i automobile! Oči su mu mile, perje mu je žuto, nikad nije ljuto, ima jedno pile. Oči su mu mile, perje mu je žuto. Ovo se kod nas sluša kao repertoar do plaže. Ima jedno pile, ja ne znam što ste rešipali u kuboj. Perje mu je žuto, nikad nije ljuto, ima jedno... Plaža, možda i potišća na more, ali je top kakva.
arenu. Malo je bučno da se postavlja za koncert, ali je prelepo. Kao zemlja za plaćanje parkinga, samo ću to da istaknem. Truckamo se malo. Mako je loša ovo. Stabilizatora nemamo. Uglavnom, ne možete da platite bilo kako, znači imate onih automat, kao i u Italiji, i isključivo možete da platite kovanicama, a kovanica nemamo dovoljno. I nijedna otprilike trafika, niko ništa neće da udari. Minus. Pula, malo se modernizuje. U svakom slučaju, Spasonos je neki nacionalni praznik, niko ni ne zna šta slave. Neki kažu LGBT dan. Pa smo prošle bez plaćanja parkinga. Inače, u najposjećenijoj ulici, pored arene, nigdje nikoga. Ne zamerite na izgledu, pošto posle plaže smo išli u arenu, posle arene smo morali da se selimo. Promijenili smo vilu, što je mnogo bolje, sad smo u brutalnoj vili. I ovo je jedna od soba. Ima 6 soba. Pogled, jedno čekam sutra da vam pokažem. Imamo pogled na Alpatiju. Ovo je prvi jedini sprat, tamo je naša sobica, glavna, i ovdje još jedna, ali u stepenice imaju još 2 sobe i dole još 2, ludilo. Imamo meter tamo, da se ne lažemo, ne bi možda da ću ući, ali ludilo je kuća. Možda bi pilate zaradio, to je već realnije, slika za mene. A sad se odjavljujem i lako noć. Kako da se ne probudim
kad mi budi ovakav divan popit. Kavu, uživanje. Jenny, probudila nas more. Sinoć smo menjali vile, to jest menjali smo mesta, tako da smo se sad prebacili kod Opatije. I sinoć smo večerali u krevet. Svi smo zaokupili, sva četva su na broju. Danas uživamo ovde i vjerojatno ćemo do Opatije. Ja nikad nisam bila. Trebala sam inače da živim u Opatiji. Ali evo za početak barem da živim u Opatiji. Danas možda ćete me vidjeti i u ulozi bartendera. Bartenderke. Pravit ću im koktele. To volim da radim. Eto još nešto što mi se pali. Ako ste mislili da se šalim vezano za bar, ne. Welcome to Aura Pool Bar. Gdje će Nevena, vaša dodeljena bartenderka danas, nam služi koktele. My Summer Essentials. Narode, domaćica je bila aktivna, avokado čudno izgledao kao mango, zezali su me, da li znamo šta je šta, ali ove, šta je to je. Bon appétit! Očena domaćica u kuhinji, nisam imala vremena da vam snimim kako spremam, ali toliko je jednostavan recept da mogu samo da vam ostavim ovdje u pitanju, jako djeca su bila dobre, tako da spremamo koh. Danas, kao poslasicu, imam dokaz da sam očajna domaćica. Od očajne samo sam domaćica, očajna nisam. Kuva mi se mlijeko sa šećerom. Koh je nikad manje, inače, tini tajni za djecu, jer mi je velika posuda. Kako se najslađe jede koh, leti, kraj bazena, pogled na more. I chill sama. Ne zamerite moje kamiče prizori, mislim da mi je okrošteno, pošto sam na bazenu i uživam. Ali da vas upoznam sa mojom drugaricom. Charlotte uživa. Malo spava. Malo se češka. Moram malo na smenu da ih mazim. Ninu i Charlotte. Nina trenutno kod kuće. Da se Charlotte čučirila, pa gdje ću da legnem, gospođica. Moće ona doživio za sve pare. Da su malo ljubomoren, pa ne mogu što vremena da ih pasim. Djevojke, što reći. Možda sam skoro ceo dan u kuhinji, zaslužila sam i ja da se počestim. Koksus sa boja. Bon appétit! Vaša izabrana voditeljka. Ovo puta vremenske prognoze. Sija sunce, ali pada kiša istovremeno. I tako od jutra i tako danima. Vremena baš nije poslužila ovih dana. Ali treba iskoristiti sve što se može u životu. Evo vam dokaz. Sija sunce i pada kiša. Ludilo mozga. Nadam se da ovo sunce da će da se izbori za svoju prevlast, da uživamo konačno.
s kojom više boriš, koju više voliš. Dobila sam priliku kratku da vidim Opatiju tokom dana, ali sam spremna za put, pa sam ovako obučena. Bukvalno smo došli nešto da kupimo i nazad za Srbiju.